Sad, što se tiče nekih malo aktuelnih tema, mnogo se pisalo o vašim izjavama, malo ste napravili bum u javnosti, tako reći. Zanima me pre svega šta mislite o FK Beogradu? To je ipak vaš klub, tako reći, FK Beograd koji je doživeo ozbiljan sunovrat i što je jako tužno za srpski futbal, jer se zna ko je i šta je FK Beograd. Šta vi mislite, koji je razlog zbog toga? Šta se desilo u klubu? Pa znate kako, da budem iskren, mislim da posle Zvezdana Terzića nije se pojavio čovek, nije napravljen ambijent, nije došao naslednik koji će moći da vodi OFK Beograd na način kao što je Zvezdan Terzić vodi. Iskreno da vam kažem. Bez obzira što ja nemam lepo mišljenje trenutno o Zvezdanu Terziću, ali on je dok je bio tamo držao konce, petljo, radio šta je kako radio, ali opet dok je on bio, OFK je bio klub treći u državi. Međutim, njegovim odlaskom smo shvatili da je više upropastio nego dao dobro OFK Beogradu. Jednostavno, transfere koje je pravio i šta se radilo u OFK Beogradu, to nije normalno. To nije normalno. Ja skoro komentarišem, ne znam s kim komentarišem, bilo je 7-8 futbalera, preko 2 miliona eura transfer, klubu nikad opet nije bilo novca. Znate, to su neke stvari, mislim, ja kao Ofkovac to moram da kažem, ne plašim se ja ni Zvezdana Terzića, pogotovo Zvezdana Terzića jednog, nego ne plašim se bilo koga to da kažem. Žao mi Ofke, žao mi je zato što je to simbol Beograda. Žao mi je što grad Beograd nije prepoznao tu sportsku nit da OFK Beograd treba da bude na budžetu grada. Da se OFK Beogradu da neki određeni budžet, da on bude rivalitet Zvezdi Partizanu po tradiciji, po igračima koje je dao, po stadionu, po svim parametrima zaslužuje OFK Beograd da bude u vrhu srpskog fudbala i da mrsi konce i Zvezdi i Partizanu i Vojvodini, ove ostale klubove, ajde neću da nisu na tom nivou, ali OFK Beograd je klub koji je dao toliko igrača, toliko imena je prošao kroz veliki, kroz OFK Beograd, da je došao u situaciju da igraju treću ligu, gde je statut Fudbalskog saveza sada izglasao, i ako budeš treći u toj beogradskoj zoni, u beogradskoj ligi, ako budeš prvi na tabeli, ti ne ulaziš u viši rang. Već razigravaš sa prve četiri ekipe koje su u tom rangu, razigravaš baraž. To nigde u istoriji fudbala ja nigde nisam pročitao ni čuo da postoji. Mislim, to je jedan apsurd i šta se radi. Nikad ovako nije bilo u našem fudbalu. Opet, hoću da se vratim na OFK Beograd. Žao mi OFK i moja borba u nekom narednom periodu. Sigurno dok je ova vlast trenutno da ja neću moći tu borbu da dobijem, ali brzo za godinu dana dolaze beogradski izbori, nadam se promenu bar u Beogradu, na nekom političkom lokalnom nivou i da će moja borba biti usmerena ka tome da se OFK Beograd finansira iz budžeta grada, da se OFK Beograd digne na jedan nivo na koji pripada i mislim da i sam stadion da uđe u neko renoviranje i da krene i da bude OFK ono, OFK je OFK, bez obzira na sve, ne možeš ti od Brodarca, od Čukaričkog, od Uščast, svim klubovima i Rada i ne znam koga i ajde, Rad je veliki isto klub i Zemun, ali drugi klubove pravimo veštačke klubove i nešto izmišljamo tu. OFK je OFK i OFK će uvek imati taj neki magnet za sve i dan danas. Tako da, žao mi je što sam došao u tu situaciju, ali to je sve, sistem je tako napravljen da jednostavno i sport nam je na tom nivou, tako da ništa tu ne čudi.